I pozdrav svima ljudi, moje ime Anđeo, danas vam pokazujem moj setup tour. Znači, nije ništa specijalno, niti preterano, ali je dobar. A mi se bacamo na klip. I ljudi, evo ga moj setup. Stolica, ono, crna, logično. Ovaj ovde sto. Se juče raspalo tokom donošenja u moje sobe, sa donjeg sprata. Tu ima neke pregradice, tu ima iPhone 14 Pro Max, prvovečni, šalim se. Znači, kao što vidite, ovde je lampa. Znači, zamenjeno je ovo žuto svetlo sa onim gore belim. Tako da, evo sada kad spustimo lepno, da vidite kako se to sve vidi. Evo ga. Znači, ovde je lampa, ono, žuta. Ovde je majmun. Ne znam kako se zove. Ja ću ga zvati George. Kao što vidite, ovde su Genius zvučnici koji su van boje. Ovde imamo jedan mikrofon, klasika. Imamo ovaj predobar miš. Znači, predobar je udoban za ruku. Ovde imamo tu podlugu koja ovde se može staviti dlan da ne bi vam izašli ovde žuljevi. A idemo dalje. Znači, ovo je monitor lock. Znači, nije 4K, ali je 1080. U stvari, ne. Ne znam zapravo. Znam samo da nije 4K, ali ima baš dobru rezoluciju. Sada idemo na tastaturu. Tastatura ima plavo. Plavu, ljubičastu. Boju. I crvenu. Znači, ima plavu, crvenu i ljubičastu boju. I ima, kada kliknete FN i LED, ona menja automatski boje. Samo isključim blic. Evo vidite. Predobra je, znači nije mehanička, ali je udobna za klikćenje. U ovom setupu spada i kompjuter. Ovo je kompjuter Celsius Fujitsu koji je predobar, a sada ću vam pokazati njegove statistike. Kad odemo na This PC, idemo desni klik, idemo na Properties. Ej, sada će ovdje izaći sve njegove ove produkcije, lol, ako mogu tako da kažem. E, ovako. Procesor mu je Intel Air Xeon R CPU E3270V2 hashtag majmunče 3.50GHz. A instalirana RAM memorija mu je 12 GB iz razloga, on je imao 8 kad smo ga kupili. Pa moj majstor ugradio još 4 i onda imao 16, još 8 mu je ugradio i onda ima 16. I sada smo jednu karticu sa 4 giga prebacili u stari kompjuter da bi ga malo poboljšali, ali opet i 12 GB je ekstra. System type mu je 64 bita, operation system x64 based procesor. Znači, nema pen ili touch na display. Verzija je Windows 10 Pro, to jest edition, a verzija je 22H2. Instalirano je, još piše kada, znači 12. maja. I to su te neke najbitnije statistike, a sad ćemo da idemo da otvorimo kompjuter da ga vidite iznutra. Kao što možete da vidite, izvadio sam ga, sad idem da ga otvorim. Opa. Opa. Znači, tu kao što možete da vidite, tfu, brate, ovo će da se raspadne. Evo, kao što vidite. To tu što vidite, to su memorijske kartice. Znači, ovo je 4 giga, ta tu prva. Ovo drugo 4. I ta drugo 4, znači 3 puta 4, to je 12. Evo, kao što možete da vidite, tu su neki diskovi, žice neke, nemam pojma. A ovde su one žice koje sprovode igrice. Hladnjak, ne znam gde mu je, samo znam da duva od negde. Da, e, odavde duva. To desno i ovo gore isto duva. Evo, ne znam koliko možda se vidi da kuler radi. Evo, vidite kako se okreće. Znači, tu je kompjuter iznutra. Predobar je, sviđa mi se. Znači, on je 1010.
čista desetka. Mislim, u ovom videu neću da ocenjujem, ali je iskreno predobar. Tako da, eto, videli ste. Sad idemo da vratimo ovo. Ovu kutiju. Kutiju, što to? Kutiju. Kutiju, nemo. Nemo ih hit. Idemo da ga namestim, brate. Treba ovako. Sprdo, opa, ima se tu nema. Sad idemo da vratimo kompjuter. Idemo da... Oh, no! Ode kamera. Idemo da ga vratimo tamo gdje je bio. Čekaj, ti prvo da namestim ovo. Zato što se to juče raspalo. Tokom nošenja... Ovog stola na glavi, to se raspalo i tako. Sad idem da vratim komp. I znači moram da gledam da između te tu police, između kompjutera, da ima lup 5 mm iz razloga zato što ventilator je na njegovu levu stranu, znači tu, i da ne bi se previše zagrejavao. Jer kad bi ga stavio tu, on bi, brate, eksplodirao toplote. I znači videli ste ceo setup. Nadam se da vam se sviđa. Eto, samo još fali, jedno što mi se ne sviđa da gledam da sakrim te tu kablove i da gledam da sklonim ovu abecedu i iza ću da odštampam moj logo i sve će da bude lepo. I tamo ću za neku godinu da preuredim tastaturu, monitor, kompjuter, stolicu, apsolutno sve. Tako da nadam se da vam se svidao, ako jeste svi bacite like i subscribe i da nije svi bacite like i subscribe. Tako da ništa ljudi, to je bilo to za ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!